U Beogradu vlada umereni optimizam pred zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kojem će Srbija zatražiti podršku u svom zahtevu za savetodavne mišljenje Međunarodnog suda pravde o legalnosti proglašenja nezavisnosti Kosova. Opširnije u izveštaju Miše Brkića. Predsjednik Republike Boris Tadić izjavio je da je inicijativa Srbije izuzetno važna za dalji tok i dalji proces utvrđivanja budućeg statusa Kosova i da Srbiju čeka neizvesno glasanje i veliki posao. Naša ideja je vrlo jednostavna. Želimo da sa političkog čitavu ovu temu prebacimo na pravni teren, jer je naša najveća snaga i argumentacija u domenu međunarodnog prava. Na taj način bismo pronašli i nove mogućnosti, i nove kapacitete da otpočnemo pregovore, a s druge strane stvaraju se i novi potencijali da pridobijemo i neke druge zemlje koje danas nisu na našoj strani kada je u pitanju Kosovo, da imaju fleksibilniji odnos, ako ne i najbolji mogući kada je u pitanju interes države Srbije. U svakom slučaju ja ću sresti više od 30 šefova delegacija koje će nastupati na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Sa njima ću razgovarati i o ovoj temi i našoj inicijativi pokušavajući da ih pridobijem za tu inicijativu kako bi glasali za nju na Generalnoj skupštini. Međutim, ambasador Nemačke u Srbiji, Wolfram Maass, izjavio je da ne vidi koje su prednosti zahteva Srbije da Međunarodni sud pravde oceni legalnost proglašenja nezavisnosti Kosova, ali je ocenio da je to legitiman postupak. Aber es ist ein absolut legitimes Vorgehen und insofern habe ich da kein großes Problem. Verujem da je Vlada Republike Srbije dobro razmislila o tome šta želi da postigne takvim postupkom. Ja ne spoznajem neposredno koje su prednosti ovakvog postupka, ali je svakako to jedan legitimni postupak i u tom smislu je sasvim u redu. A zastupnik Srbije pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu, Tibor Varadi, ocenio je da se šanse Srbije da Generalna skupština Ujedinjenih nacija prihvati njenu inicijativu o Kosovu povećavaju ako se neka država uzdrži od glasanja. Prilikom glasanja ne računaju se glasovi uzdržanih zemalja, tako da Srbija za inicijativu ne mora da dobije podršku 96 zemalja, već je dovoljno da od onih koji glasaju bude jedan glas više za predlog Srbije, objasnio je profesor Tibor Varadi. Iz Beograda za Glas Amerike, Mišo Brkić.